osoba je to krenulo. Ne, ne, ko je tebi rekao ko je došao s polja? Ti si sinoć rekao da je to došlo, vidi, 80% kuće zna. Zato ti kažem, reci, ko ti je rekao? Ja ne znam. Ovo, evo, sad što saznaš, ako mogu ti da kažem. Znači, kaži ko ti je rekao, ne više osoba, jednu osobu navedi koja je došla s polja, koja ti je to rekla, a ti onda komunicirao s ostalima na tu temu. Više osoba mi je to reklo, jedna osoba koja je ovdje, kad je pomenula da si za mene to priča, Dragica, koja je rekla da se priča iza mene napolju da sam ja homoseksualac, što hvala Bogu nema veze s vezom, a da je Marko da se isto priča, okej, okay, da njega sam pitao. Šta si ti meni rekla? Uvek će se izokrenuti, ljudi, ja mogu da kažem sam, da sam dobio ja pitanje. Ovaj, tako da je Dragica rekla da se priča iza mene da sam ja gej, što naravno nema veze s vezom, a ovaj, da se priča iza Marka napolju da je i on gej. I onda sam ja čuo priču od gospođe Milice, i onda smo ja i Miki komentarisali tu priču u hotelu. Ja sam rekao Mikiju, brate, da li je moguće, Dragica je rekla u isto vrijeme, bukvalno kad je krenula priča od gospođe Milice, znači u isto vrijeme skrenula priča, šta ti misliš o tome? I Miki je rekao, ma daj, brate, to nema veze s vezom, i onda sam ja rekao, to nema veze s vezom. Jeste. Bio sam ja kad smo komentarisali, pa sam ja pitao po stranu, ali mi rekao, nema šanse. Ja nikad ništa ovdje nisam slago crno, priznam uvek. Boš, mi nije to nisi, ja lajče. Priznao sam i sada i rekao sam šta se desilo, tako da nema šta tu da se laže. Znači od Dragice? Od Dragice, što sam ja čuo, možda još od nekoga. Ja dobro, ne... sinoć je rekao, došla osoba s polja da ti je rekla. Tu je osoba s polja koja je došla i rekla šta. Okej, okej. Ima još ljudi, još jedna osoba koja je ovdje bila pa je izašla koja je isto to rekla. Ali osoba koja je trenutno tu i to mi je rekla, to je Dragica. Dobro, ja sam zadovoljan. I rekla i za mene isto, da ne bude na njih. Osoba je to krenulo. Ne, ne, ko je tebi rekao ko je došao s polja? Ti si sinoć rekao da je to došlo, vidi, 80% kuće zna. Zato ti kažem, reci, ko ti je rekao? Ja ne znam. Evo, sad što saznaš, ako mogu ti da kažem. Znači, kaži ko ti je rekao, ne više osoba, jednu osobu navedi koja je došla s polja, koja ti je to rekla, a ti onda komunicirao s ostalima na tu temu. Više osoba mi je to reklo, jedna osoba koja je ovdje, kad je pomenula da si za mene to priča, Dragica, koja je rekla da se priča iza mene napolju da sam ja homoseksualac, što hvala Bogu nema veze s vezom, a da je Marko da se isto priča, okej, okay, da kaže šta si ti meni rekla. Uvek će se izokrenuti, ljudi, ja mogu da kažem sam, da sam dobio ja pitanje. Ovo, tako da je Dragica rekla da se priča iza mene da sam ja gej, što naravno nema veze s vezom, a ovaj, da se priča iza Marka napolju da je i on gej. I onda sam ja čuo priču od gospođe Milice, i onda smo ja i Miki komentarisali tu priču u hotelu. Ja sam rekao Mikiju, brate, da li je moguće, Dragica je rekla u isto vrijeme, bukvalno kad je krenula priča od gospođe Milice, znači u isto vrijeme skrenula priča, šta ti misliš o tome? I Miki je rekao, ma daj, brate, to nema veze s vezom, i onda sam ja rekao, to nema veze s vezom. Jeste. Bio sam ja kad smo komentarisali, pa sam ja pitao po stranu, ali mi rekao, nema šanse. Ja nikad ništa ovdje nisam slago crno, priznam uvek. Boš, mi nije to nisi, ja lajče. Priznao sam i sada i rekao sam šta se desilo, tako da nema šta tu da se laže. Znači od Dragice? Od Dragice, što sam ja čuo, možda još od nekoga. Ja dobro, ne... sinoć je rekao, došla osoba s polja da ti je rekla. Tu je osoba s polja koja je došla i rekla šta. Okej, okej. Ima još ljudi, još jedna osoba koja je ovdje bila pa je izašla koja je isto to rekla, ali osoba koja je trenutno tu i to mi je rekla, to je Dragica. Dobro, ja sam zadovoljan. I rekla i za mene isto, da ne bude na njih. Videla nekoga u njegovom krevetu, ne njega, nekoga, i da postoji osnovana sumnja da je, ali ću to tek da ispitam i da vidim. Ja nikada ni jednog momenta nisam rekla da je to taj i da je to taj i da je to ovaj. Ali postoji sumnja. Da, tako je. E onda, kada je to Dušica meni rekla, zašto ne kažete šta i kako? Ja sam onda kazala da ću to pitati na igri istine kada budemo sedjeli. Okay, imam potrebu da kažem da sam ja stavila tačku na to onu noć kada sam ga licem u lice pitala. Naravno nije, ja sam njega pitala, on je mene gledajući u oči rekao da odgovor, i njegov odgovor je za mene, njegov odgovor je za mene zakon i kraj priče. Eto, to je to. Dobro, evo. A dalje šta pričaju, ko priča, ne zanima me. Ne zanima me, eto, to je to. Evo, pitanje za Anu.